samo 5 sekundi da poljubim kraljicu naše strade. Pa ti si, ljubite i volite. Evo, bravo. Ljubite i volite. Pa volite. Ja sam slagala nešto. Ja sam iskren. Ti si moje sunce. Pa ljubav, ja te uvek pričam. Ja znam prvi put kad smo se sreli, leto nad. Izlazi. A je ovo licka. I pravi dar mat. Znao sam da će biti mega, mega hit. Ljubite i volite. Volite, volite.